najviše da aplaudira Bane Đokić! Bane također dolazi iz Beograda. Prisutan je na estradi mnogo godina, bivši učesnik Farme. Poljubac, Bane, na tvom Instagramu si stalo bez majice, pa šta je ovo večeras? Pa ne može večeras. Kako, kad si na Instagramu golišao? Pa jao. Ajmo, znači... devojke, aplauz, molim vas za Baneta. Evo, Aleksandra će mu skinuti majicu. Ne moraš da me skidaš, ne moram. Okay. Ne da ni Aleksandri. Hvala ti, Bane. Nema na čemu. Može se vratiti na mesto.